Astronaut. Ti bude malo napraviti to, pa šta će slikati, ja šta će ovo? A zapravo, ajde. Pa ne javljaš, da. Reci je rečena još jedna ona je njemačka, ne prvi. Ona je njemačka, a ti tu ti tako. Ćemo ljudje prije. Znači, ja ti nema da mu kažem što ti. Pa nekada mi ti tako stoji kao da nije. On kad vidi da mu je dane, to su njega i nije godi sad. Ima dva, ja. Hoći mati jednog, ja ne mogu hoći. Daj, sad će tu. Evo će dva. Evo će dva. Ništa. Ma Sosija za 4 godina. Denku ne ručuje. A, Bože moj, znaš da ovo nije bio galan. Ja ne donio, a ručuje uzao kod ovoga vam. Svaka kuna je dobro došla s tim. Tako, naravno se. Svi mi vođe. Ja došla kuna u radu. Evo ja. Kad ne, pa šta moja nekada? Zadnje buće. Njihov nema, moja nekada. Uzeš ovdje ruku. Jebaj mi piću. Čekaj, nije ovo. Ajde, doći za 3 dane. Ajde, valja, ajde. Ti to sve razmaklo je kod zakrećeva nogu. Ko je ovdje, ko je pija već? Da mi stavio u piju. Ti pija vam već. Ovo je Malcan ta. Vaša tamo, vaša, Dražane. Ajde sad dođe tamo, dođe čas. Da igramo to, da vidimo kakvi su dođu junaci, jel? To je Ugumi. Gomba. Dobre, a dobar dođ. Evo noće, uvjeće. Priko konara.